Zatim je dobio i Rithovena u četvrtom. U četvrtfinalu je pobedio Sinera, u polufinalu Norija i juče smo preživeli Kirgiosa! Ne želim da prekidam ovo, ali Novak Đoković, dame i gospodo, četvorostruki uzastupni šampion Wimbledona. Novače, tvoja kuća, tvoja država, tvoj narod pred
su MC ljudima, dobroveče, pobedniče, i dobro nam došao kući. Bolje vas našao, dobroveče, Beograde, dobroveče, Srbijo. Ovo su najlepši trenuci u životu, definitivno, kada imam taj blagoslov da sport koji toliko volim, kojim se bavim čitav svoj život, u kojem sam uspeo da dostignem stvarno velike uspehe, na kojima sam jako zahvalan, a najzahvalniji sam i najponosniji na tome što kada to ostvarim mogu da se vratim i da proslavim sa svima vama, sa našim narodom. Hvala vam najlepše. Divni ste. Kod kuće jeste uvek najlepše, ali ako neko sa najvećim ponosom, čini mi se, ističe odakle dolazi, to si upravo ti, Novače. I čini mi se da uvek svi znaju da ti na čelu piše Srbija, pa sve onda ostalo. Šampion, sportski čovek, otac, suprug i ostalo. Kakav je osjećaj slaviti ovakav povratak upravo u svom rodnom gradu? Jedno veliko hvala za početak stvarno svima što ste se pojavili večeras, što ste došli u velikom broju. Hvala vam iz srca. Divni ste. Puno srpskih trobojki, puno dece, mladih ljudi. To mi ispunjava srce, zaista. Hvala vam, volim vas. Zauvek. Za ovakve trenutke vredi živeti, za ovakve trenutke vredi raditi i nastaviti igrati profesionalni tenis. U mom slučaju imao sam, kao što sam rekao, puno sreće u životu i u svojoj karijeri da dostignem velike visine i da osvojim sve velike trofeje koje se mogu osvojiti u ovom sportu. Ali ovo su trenuci koji su nezaboravni, jer trofeji su trofeji. To je sve nekako prolazno, ali ovi momenti gde delimo ovaj uspeh zajedno, gde se povezujemo na svakom nivou, je za mene nešto što ću unositi u srcu do kraja života. Hvala vam najlepše. Ne ideš ti nigde, pričamo još tu si. Znam, ali moram da se zahvaljujem, jer ovi ljudi nemaju nikakvu obavezu da budu večeras ovde, a opet su se pojavili i ne uzimam ništa zdravo za gotovo. Hvala vam iz srca, stvarno. Ulepšali ste mi veče i dan i godinu i život. Hvala vam. Pa toliko nam daješ, možemo i mi malo da slavimo sa tobom, zar ne? Pa imao sam stvarno tu privilegiju i sreću da u svojoj karijeri, u svom životu sam nekoliko puta bio na ovom balkonu i sa Davis Cup reprezentacijom 2010. godine i sa reprezentativcima i pojedinačnim teniserima i muškim i ženskim, Jelenom Janković, Ano Ivanović. Molim vas, jedan aplauz za sve njih, zaslužuju. Janko Tipsarević, Viktor Trojicki, Nenad Zimonjić, to su sve veliki šampioni našeg sporta. Sporta koji nije imao dugu tradiciju, zapravo mislim da nije postojala tradicija tenisa u našoj zemlji do nedavno. Naravno, Slobodan Boba Živojinović i Monika Seleš su obeležili jednu generaciju i trasirali put za nas. Međutim, bilo je jako teško za vreme 90. godina svima nama, sportistima, naravno nama najmanje koliko su se ljudi mučili u različitim sferama života. Svi znamo koliko je to težak period bio, ali nekako u tih 10-15 godina su stasavali mnogi uspešni teniseri, između ostalih i ja, i to je nešto što nas je osnažilo, ojačalo, dalo nam nekako dodatni podstrek i verujem da je to bio i presudni faktor zašto se danas ovde nalazim. Upravo taj neki srpski inat, ta neka volja za životom, za pobedom,
Juče sam, dok sam davao intervjue za američku televiziju, pokušavao da objasnim šta to znači srpski inat. Rekao sam, žao mi je, ne mogu baš da objasnim. Ne postoji reč koja prenosi, zapravo prevodi na engleski, barem ja ne znam, možda ti znaš. Ali to je otprilike nešto što simboliše i označava taj neki duh našeg nebeskog naroda koji u svim sferama života istraje i pokazuje srce i pokazuje dušu i volju kad je najteže. I zapravo takva nam je sudbina da moramo da prolazimo kroz trnovit put, ali verujem da kažemo mi u narodu ko zna zašto je to dobro i uvek postoji dobro na kraju puta, svetlo na kraju tunela. Hvala vam puno, vi ste to svetlo. Pošto ne umemo da prevedemo reč, to je termin srpski inat, neka oni nauče srpski, pa će možda biti bliže. Da li je možda... Da, ceo svet razume, je li tako? Da nas ceo svet razume, da, pričaj na srpskom. Kada si pomenuo već tu nameru srpsku i taj srpski inat, da li je možda on proradio u januaru kada se sav onaj haos i ono turbulentno vreme dešavalo i da li si tada, Nole, možda imao uopšte ideju da ćemo večeras ovde u ovom julu biti ovde na platovu, da ćeš biti sa svojim narodom i držati taj trofej u rukama? Pa, iskreno u tom trenutku nisam očekivao, nisam pomišljao da ću da se nađem ovde na platovu. Tako da je ovo prevazišlo moje očekivanja i naravno usrećilo me još jednom, a nadam se da će, da ovo nije poslednji put našeg druženja. Biće još slavlja i radosti, naravno. Što se tiče tog početka godine, naravno, to je nešto što je onako dosta potreslo i mene i moju familiju i sve moje bliske ljude i počela je godina na jedan, za mene, jako ružan način. Nažalost, desilo se to što se desilo u Australiji. Ja sam to ostavio iza sebe, međutim, mesecima me je pratilo na neki način taj neki osjećaj i ti neki malo naopaki pogledi i prosto osude i kritike. Tako da, izvini što te prekidam, da. Ali sećate se onog ua sa početka? Možemo za osude i kritike jednu ua, šta nam teško, a? A dobro. Više volim navijanje nego ua, tako da nema veze. Nastavljamo dalje. Hrišćanski je praštati, a mi smo svi hrišćani, zar ne? Tako da idemo dalje, opraštamo. Samo Bog zna i ljudi oko mene šta se sve izdešavalo u tom trenutku, ali ne bih sada da pričam previše detalje o tome, jer ne bih sada da deluje da se žalim, nego prosto hronološki objašnjavam kako su se neke stvari izdešavale, kako je sve to uticalo na ovaj sada trenutak. To me je sigurno dodatno motivisalo i inspirisalo da se vratim nekako na